Naše je da ne tražeći bilo šta tuđe, poštujući i integritet Bosne i Hercegovine, poštujući sve što hoće, ali ono čega ne smijemo da se odreknemo nikada, to je da pripadamo istom rodu, to je da imamo isti srpski jezik, isto srpsko-ćiriličko pismo, da imamo istu veru i na kraju krajeva da moramo da budemo jedni uz druge uvek. Ono što je važno, to je da ljudi u Republici Srpskoj znaju da će Srbija uvek da poštuje međunarodno javno pravo, ali nikada neće ni zaboraviti, niti će se odreći svoga naroda. I borit ćemo se da budemo samo svoji na svome, da opstanemo, da sačuvamo svoje ime i prezime, ne dirajući ama baš nikoga. Mi ćemo nastaviti da ulažemo u Republiku Srpsku, niko u tome ne može da nas spreči i niko ne može da nas spreči da poštujući Bosnu i Hercegovinu uvek volimo Republiku Srpsku.